kada ti ne nedostaje mašta, telefon zazvoni, zvr, zvr, zvr. Popi Nokiju, ta dospo raste i svi u tebe upiru prst. Pričam ti priče, da lete tapete, posetio sam sve redom planete. Minhausen ja stavljam u džep, dok pijem kafu i raste mi rep. Lagi, lagi, lagalica, maralica, farbalica, logi, logi, kobajagi, lagalica, mazalica. Lagi, lagi, lagalica, farbalica, farbalica, kaza svetli sijalica, bit će nama lagalica. Recimo, voliš da si imaš lutkama? Ne. Uopšte? Meni je to dosadilo više. Igra kola na okolo, ponedeljak, mama kjako, ovo lođela. Raduj nas. Dalje? Sa kojom nogom igraš? I sa kojom nogom igraš? Kolce. Nema veze, ne stojim, ne stojim, ne dira. Trebaš da jedeš brokoli, mrkvu, neku supu. Lagalice je po definiciji zbir dečjih odgovora na postavljena pitanja odrasle osobe. Znam, znam, zvuči krajnje dosadno, suvoparno i pomalo matematički. Zapravo, vrlo je zanimljivo i smešno. Ostanite sa nama u narednom periodu i uverite se. Dobrodošli u Lagalicu. To pratim. I dolaze deca. Ja nemam kafu kada popijem, aj, možda i čajić nešto, ali dobro, šta da radim? Prosto, vreme je da predstavim Teo Ljutovac. Ja, volim, volim te. Može, a? Ja, znaš ti da kuvaš kaficu? Ne. Dobro, ćeš ja da pristavim vodu? Da. Dobro. Velo uglavnom kuvamo, možemo i čaj ako hoćeš. Čaj, kafa? Kafa. Čaj, kafa, sokovi? Kafa. Kafa, ajmo kafica. Kako si te ići? Dobro. Drago mi što si danas kod... Ili, idem komplet sve sa tanjirićima ili... Da. Draga saveta, izvoli. Izvoli. Ja uvek pustim vodu malo da proključam, znaš. Pa ćemo sad to da rešimo. E, dobro, ajmo polako. Da, evo, na trojku da stavimo, pa kad provri da po... Veruj mi, ženo, nemam vremena da udahnem. Znači, to je tako pritisak veliki na lagalicu. Ja radim po 24 sata, 7 dana u nedelji, to je 24 sata. Jedan dan malo odmorim, ali takav, kako si ti ovako? Dobro. Čime se baviš? Šta ima novo? Ništa. Ajde, nemoguće, vidi kakva devojčica, molim te, ništa. Evo, izvoli. Evo, može mali šećer, ha? Može, evo, izvoli. Ajde, pa da počnem, ja ću malo. Ajde. Ajde malo, stisto srkni, pa da krenemo. Reci mi, jel voliš da si igraš lutkama? Ne. Uopšte? Ne. Mene to dosadilo više. Čekaj, počeli smo s lagalicom. Ali, jesi ih ranije forsirala baš mnogo? Da. Pa izgleda da je to. Znaš šta je bilo otvoreno ovo ministarstvo za lutke, ali izgleda su ga ugasili, znaš? Da. Ali dobro, radimo sada na poboljšanju svih stvari. Reci mi, brat, sestra... Troje. Troje, ala, vera, što to volim kad neko dođe. Imena, daj da ih spomenemo. Nikola, Vuka, Nikalina. Jaoj, Milina. Milina, igranka non stop, mogu da zamislim. Uopšte nije buka u kući? Pa jeste. I uvek je sređena soba? Ne baš. Ali tebi nije teško da sređu sobu, to znam. Jesi ti najstarija? Da. A reci mi šta najviše pomažeš mami? I u čemu? Meni mama kaže da uradim to i to i postavim sto uvek i vraćam sve na svoje mesto. I stavljam sudove u mašinu. Dosta imaš ti posla kao najstarija. A reci mi braće i sestre? Sestra, pardon. Sestra mi je mala. A ona nema nikakve? 9 meseci. Mala bebica. Čekaj, pa pomožeš malo oko nje nešto? Da. Uvek kada plače, ja je uzmem. E, pa divno. Ne baš uvek. Pa da, to je ta reč.
čovjek uvek tu se uvek dešava da baš uvek zapišti. Idemo pitanje oko hrane, koje je jako bitno. Uži malo kapice, nemoj se hladi. Reci mi ovako, kupus ili brokoli? Šta bi odmah izbacila? Brokoli. Brokoli. Ipak kupus, a? Pa šta je sa brokolijem, šta je sa kupusom? Više volim kupus nego brokoli. Da, ja sam rekao što bi prvo izbacila. Znači, to je onda ovo drugo što bi izbacila. A šta baš voliš da klopaš? Ajde. Volim da jedem najviše šargarepu i kukuruz. I? Tako pomešam. A, to je neka salatica? Da. Reci mi samo jednu sad stvar. Samo da vam popijem kapicu. Idemo na set najlakših pitanja. Reci mi, jer imaš simpatiju. Da. Bravo, ba bravo, ma svaka čast. Popi malo kapice, za ovaj odgovor imaš pravo, ne još malo kapice. E, kako se zove, draga moja, evo ko. Šta je sad? Nesta u akciji. Da razmisliš kako se zove, ima ih više. Jedan je lepši, drugi je onako. Jedan je smešan, jedan pravi face. Dvojica, trojica se pored... A, nešto, ipak, a? Ušto su teška danas pitanja, a? Da, ajde ubacimo set ovih lakših pitanja, hoćeš? Može. Omiljena igra sa svojim drugaricama. Memorija. Molim, ajde sad, igraš sam. Ajde. Ajde, počne. Ajde. Kako se igra memorija? Memorija se igra... Trebaš da nađeš dvije iste kartice, a ako nisu iste, onda drugi igra. Ako su iste, onda opet igraš. Ja sam mislila da možemo nešto da odigramo ovako. To moram imaš kartice. Da. Ja rekao, ja zamislim, a ti pogađaš šta sam zamislio. A? Ne. Jao. A ja zamislim, a ti pogađaš šta sam ja zamislio. Može? Da. Čekaj, samo da se skoncentriš. Može? Da. Moraš brzo da postavljaš pitanja. Vreme kreće sad. Memorija. Memorija, da. Dalje. Kartice. Dalje. Brže, pitanje, to gotovo. Gotovo isteklo vreme. Tačan. A ja sam zamislio konja. Konja? Pa konja, pa šta da zamislim? To mi obiljaju životinja. Pa čoveče, ne mogu da veru. Pa i meni. Ajde, molim te. Jesi bila nekad na jahanju? Ne. Da li je brži konj ili nilski konj? Konj. Tačan odgovor, ali su tu blizu. Dobro, to je tačan odgovor. Da li slučajno znaš neku pesmu? Da. Jao, super. Ajde, molim te, draga Teja, odrecituj mi neku pesmicu. Igra kola naokolo, ponedeljak mamak jako volo djelak. Do njega je utorak, u sredini reda, sitno veze sreda. Četvrtak se klati, njega petak prati, a subota sama prepriče nogama. Na kraju u vencu, nedelja na kjecu, otkad su se sastali, nisu s kolom prestali. Bravo, Teja, pa ova pesma te je dovela do samo kraja naše lagalice. Dobiješ poklon za uspomen i dugo sećanje. Naravno da preneseš radost, veselje i sve ono što smo današnjom emisijom ponovo dokazali da je vreme. Je li tako? Evo, to je poklon. Hvala ti što si bila moja gošća. Ne brini, ne, ja ću da operem sudove. Molim te, ne, kod mene se zna red. I u kući. Ja perem sudove, peglam, perem. Za mašinom šila sam. Čekaj samo malo da kažeš ovde, malo ovako, baci ovde, pogled ovako, evo ga, zdravo. Sedela sam za mašinom, šila sam. Na odsudove sve radio kod kuće, šta je? Ali ajde, nema veze, sad ću ja to doperem, nema problema. Takva je tura, hvala. Hvala. U narednom segmentu predstavit ću neverovatnog Sašu Lazića! Jedan moj, ovakav dečko, ovakva energija, ovakav osmeh, a?
Zdravo čoveče, kako si? Dobro. Drago mi je što si došao u ovu emisiju. Da li gledaš Lagalicu? Da. Ja se uglavnom onako držim ozbiljno, dok maksimalno ne se zglupiram. Reci, da? Da? Pa da, pa to je ozbiljna stvar. Hoćeš da je postavim jedno pitanje, najlakše pitanje. Kako si? Dobro. Eto, gotovo, rešili smo stvar. Čoveče, ne znaš šta sam imam? Imam problem sa mašinom. Jer ona reaguje kao kad nešto kao nije u redu, razumiješ? Pa da probamo ti ja da vidimo da li ona radi. Hoćeš? Ha? Da, ajde nešto da vidimo da. Da li je sunce crvene boje? Da, ne. Sad. Ha? Ne. Da vidim šta kaže Lagalica, čekaj vidim da. Crvene aha, crvene boje sunce. Da sad ga probamo. Sad ćemo da je zavrtimo ti ja, pokvarimo i posle pričamo kako hoćeš. Ha? Slonovi nemaju surulu. Daj ti. Saša ne voli da se igra. Pa to je tačno. Čega voliš najviše da se igraš? Fudbal. Super. Saša, ajde da probamo zajedno nekako da svima nama objasnimo koje su to pravila kad je fudbal u pitanju. Jel pratiš fudbal? Da. Ko ti je omiljeni igrač? Messi. Ajde, Messi. Dolazite svi na mene zato što znate da je meni Messi ortak. Pa ti znaš da ga ja znam lično. Ha? I dolaze deca non stop pozdravljaju. Hoćeš ti nešto da mu kažeš, da mu ja prenesem? Ne. Ha? Nešto kao pozdravljate Saša Lazić, budući šampion. Da. Ha? Znaš kao, ajde piše mi, ajde piše. Ajde, pa ajde, možda je bolje tako, diktiraj mi ti. Ajde. Dragi moj Messi. Dalje. Piše ti ovo pismo, a, idemo tako. Boki je spor. Ajmo, veze, neću onda se najbolje na mene, a? Jel ja brzo diktiram? Znači, isto ću, ajmo, veze. E, sad je tvoj deo, ajde. Koja mi je omiljena boja? Koja ti je omiljena boja, pita tebe, Saško? Sa kojom nogom igraš? I sa kojom nogom igraš? Kolce. Nema veze, ne stojim, ne to nervira. Znači, tvoj Saša Lazić, evo ga. Ja sam to. Ti znaš da pišeš? Za sada smo tek krenuli, nema veze, ja sam sve napisao, nemoj da brineš. Sve kao što smo se dogovorili. Dobro, da li ti pucaš desnom ili levom nogom? Desnom. Desnom? Je li dobro igraš fudbal? Da. A šta bi volao da budeš kad porasteš? Policajac. Kako policajac prepozna lopova u onoj gomili? Zato što može nosi neku crnu masku i... Da, dobro, to je logično, da, sve je to super. Da li slučajno znaš recept za punjenu papriku? Ne. Ne? A da li voliš da jedeš punjene paprike? Da. Pa čoveče, kako voliš kad ne znaš kako se pravi? Šta ide unutra? Ja mislim da je meso. Dobro. Još nešto? Možda malo pirinča? Da. Luka? Ne. Ne, ništa od toga. A reci mi kako izgleda pihtija. Lazi sad. Zaboravio si. Dobro, nema veze, sve je to okej. Okay. A reci mi, ti nikada ne diraš nečiji telefon, ne? Ma što bi dirao? Pa nekad. Nema ponekad. Znaš da smo ukinuli to. Imali smo neki pritisak iz inostranstva, morali ukinemo reći ponekad. Da. Da ili ne? Da. Da. Daj tačan odgovor, to je znači sve u redu. Znači, rešili smo to. A reci mi, da li bi ti možda, Saško, meni nešto ispričao, što ja ne znam? Kako se družite, recimo, u školici? Ko ti je najbolji drug? Viktor. Pozdravljamo ga ovim putem. A reci mi, ima li neka, znaš da već ja to volim da pitam? Mi smo uveli, podigli simpatiju na najveći mogući nivo. Ima li simpatije? Da. Dobro, kako se zove? Helena. A što je ona toliko onako istaknuta u odnosu na ostale devojčice? Šta je to što je čini tako specifično? Šta je to što nju izdvaja? Da. Lepa? Da. Plave oči? Nas. Ne možeš da se setiš, a? Ne. Bravo. Saša, moj dragi, mi smo došli do kraja ovog našeg druženja. Na samom kraju, znaš, već pravila. Ide poklon.
A, može jedan poklon. Jesi ti dobio poklone ove godine? Deda Mraz poslao poklon? Da. Alal mu vera, da ti ja kažem. Pa ja vidim, pa ti si sve uradio kako treba. Danas potvrdio svoju dobrotu, dobre stvari, ma nema šta. Da ti kažem, Saško, izvoli. I nemoj da brineš za ovog, kako se zove ovog? Fudbalera ovog, što mu piše pisma. Kako se zove? Cristiano Ronaldo. A, Ronaldo. Da, za njega nemoj da brineš, njemu neću da pošle pisma. Ali Messi, ovo što smo pisali zajedno, to ti je završeno. Okej? Okay? Da. Idemo jedno makanje ovde. Messi! Messi! Messi, brate! Ma jeste, ma ugojio sam se. Jesam, ja to osjećam. Ja osjećam i pod pantalonama. Ili kad ja sedim non stop i... Mislim, ma daj, ne, ništa ni na kašiku. Jo, ja ne mogu uopšte da ti objasnim koliko... Ma sam sa sobom pričam. Ja nemam rešenje. Ja moram nešto da naučim ili da jedem zdravo ili nekako, ne znam. Alijana Tomasović. Molim te, samo dođi. Sedi, molim te, zauzmi poziciju. I samo mi reci, evo ja imam sad neku prku sa kilaže. Kako se održava dobar, kako bih rekao ono, outfit, ha? Šta da jedem? Imaš neki recept. Sedim po ceo dan, radim sa decom. Znači, radostan sam, veseo, sve, znači, nemam nikakve neke druge... Samo hrana. Koja hrana? Ajde. Trebaš da jedeš brokoli, mrkvu, neku supu i jaje. A daj mi nešto što volim. Pa čekaj, ne mogu da verujem da ti voliš brokoli, supu i jaje. Pa čekaj, hoćeš da mi kažeš da održavaš liniju? Da. A još možeš da jedeš krastavce? Ne volim ih uopšte. Podrigujemo njih. Čekaj, ženo, molim te. Sad ja sam ušao u moju problematiku, a treba sa tobom da pričamo. Dakle, tebi uopšte spoznaja za ovakve recepte? Otkud ti znaš, molim te, o ishrani? Ja znam zato što je moja mama doktorka. Opa! Nutricionista, opšta praksa? Jel popravlja leđa? Pobegao mi je te četiri vrata. Imam problem sa uhom, grlom i nosem. Malo veći sa nosem zbog veličine. Pa čekaj, šta? Ona zna recepte sve za dobru kilažu. Pa šta? Ajde, molim te, ispričaj mi šta ti onda jedeš. Evo, ja ću lepo zapišem, idem ja po tom receptu. Ajmo. Krastavac. Ajde, dobro, ajde, napisat ću. Idemo dalje. Samo brže, molim te. Mrkva. Dalje. Riba. Dalje. Koja riba? Bela? Da. Plava? Bela. Ajmo dalje. Meso. Koje? Krilo od mesa. Krilo od mesa. Samo jedno. Pa kako ide ta kokoška? Pada non stop s jedne strane. Ne. Ne, koje? Levo krilo, desno krilo? Meso, teletina. Okej, sa krilcima? Bez krilca. Okej, idemo dalje. Mrkva. Dva put mrkva. Okej, dalje. Brokoli. Oh, jao. Dalje. Paprika. Može. Kapsikumanu. Idemo dalje. Jaje. Jaje, koje, na oko ili... Na oko. Na oko. Da li više voliš? Jaje na oko ili brokoli? Pazi sad, to je pitanje za tebe. Brokoli. Počela lagalica. Dobro. A gde kuvate, recimo? Gde vi to odlazite često? Ajde da čujemo. Često odlazimo u Crnu Goru. Dobro. Kakva je ona crna? Ili je baš gorična? Nije crna, tamo su skoro svi crnici. U Crnoj Gori? Ođe ti će, ali se popraviš, a u tata, a ne mogu da verujem. A koliko su crni mili? A su naši ovi crni ili ovi koji su došli? Gde se kupaju oni? Da. A gde se kupaju u plitkoj vodi ili dobove? U glubokoj vodi. Aha, dobro. A reci mi, je li odlazite još negde, jel putujete? Putujemo u Grčku. Dobro. Taj to. Šta je Minsk? Minsk. Da?
To je država. Kraljevski je država. Nije. Glavni grad. Glavni grad. Koji? Čega? Koliko? Belorusije. Glavni grad Belorusije. Otkud ti toliko znaš o Belorusiji? Zato što sam rođena u Belorusiji. Ejde, čoveče, pa ja gledam da izvučem, ne, krenulo si Crna Gora, nije. Grčka nije, grčila bi se da je tako, a u Minsku ti se osjećaš kao kod kuće, a? Da. Kako li ga se sjećaš, kako je bila porodilište, molim te, u Minsku? Malo sam zaboravila. Jel se sjećaš nečeg drugog? Daj mi neke detalje iz Minska. Ja nikad nisam bio u Belorusiji. Bio sam u Belu, a i u Rusiji, ali nisam bio u Belorusiji. U Belorusiji je napadalo puno snega. Dobro. Još, ja se osjećam baš kod kuće i šetala sam po ceo dan u gradu. Fenomenalno. Šetanje po Minsku. Tamo je sve dozvoljeno, je li tako? Svašta nešto, ali ti isto nikad nisi šarala neke zidove, tebi ne pada na pamet, tamo je red, radi, disciplina. Jel se slažeš sa mnom? Slažem. Ne šaraš zidove u Minskom, ne? Ne. Ne? Opa. Nisam šar. Ovo je tvoja lagalica, nije moja. Ja samo vodim. Ja sam, mila moja, ja sam protočni bojler informacija, razumeš me? Pa šta ima veze? A što ne stave stvarno te zidove slobodne za šaranje? Koju boju najviše voliš? Žutu. Žutu, dobro. Imaš neka boja koja ti se sviđa? Zlatna. Mhm. Kombi? Što zlatni? Zlatna boja. Aha, dobro, mislim sam nešto suvo i zlato, ne, to nema to, ta nije ta pesma. Ali reci mi, molim te, konkretno, razmišljam dosta putuješ. Rođena si u Minsku. Sigurno ima neka simpatija na nekom četvrtom mestu. Nema. A na prvom? Nema. Kako se zove? Zove se... Aleksa. Aleksa, lepi, jel' tako? Jel' te zasmejava? Ne, samo je preozbiljan. Da. Dobro barata matematikom? Molim? Igra dobro fudbal? Da. A, primetili ste se tako? Na njegovim veštinama? Aha, čekaj, samo ja te pitam. Jednog dana, kada ti budeš htela, naravno, i dođe vreme za tvoje venčanje, kako ga zamišljaš? Ajde, molim te. Zamišljam da sve bude u redu, da prođe svadba u bezbeđenom prostranstvu i da ima mir i tišina i da niko ne viče. Znači, uglavnom ti smeta buka tokom ceremonije venčanja? Da. A recimo, će biti neke muzike u bezbeđenom prostranstvu? Da. Koje? Onu afričku pesmu Samina Mina, Voka Voka, Ajmo, to može, idemo sad, 1, 2, 3 i... Ajde! Samina Mina, Voka Voka, Samina Mina sangreva. Hade se s Afrika, Samina Mina, Voka Voka, Samina Mina sangreva. Hade se s Afrika. Bravo! I za sam kraj, moram nešto da ti kažem, ogromno zadovoljstvo je bilo. I prvi put u dosadašnjem toku emisije ja dobijam poklon, a dete ne. Kuvarapa, šta je bilo? Izgleda ti isto dobijaš poklon. A ništa, dobro, da se rastanemo onda. Nema šta, drago mi je što si bila kod mene i pozdrav mi Minsk. Vaši, pozdravit ću. Hvala, divna si devojka. Hvala. Hvala, čao. Ćao. Lepo je setiti se da je nekad ceo svet bio tvoj. Mislim, kad si bio dete. Ko kaže da i dalje nije ceo svet naš? Razmislite. Do sledeće lagalice.